Deco, slušajte me ovako. Nemam baš dobre vesti za vas. Jel opet idemo negde? Ne, sjajni Rose, dosta mi ovih putovanja. Ja idem na medeni mesec, a vi ostajete u kampu bez mene, da. Bez vas, to je baš super. Kako to misliš? Super tužne vesti. Nepodnošljivo, kako ćemo biti sami? Zato sam zvala nekoga da vas pričuva. Šta? Ko je to? To su vaši novi savjetnici. Drugari, ovo su vaši novi savjetnici u kampu. Podržite ih i lajkujte ih. Laj tako. Krajnje je vreme da postanete nezavisni, a naši savjetnici će vam pomoći u tome. Sviđaju mi se. Ja lično ne vidim ništa loše kod naših savjetnika. Zanimljivo, možemo da naučimo mnogo od njih. Ne delim tvoj optimizam u vezi ovog. Ali zašto? Pa trebala bi. Već znamo kako da postupimo sa Mary Johnson, ovi će nas terati da budemo pod teškom disciplinom. Dođa vola, zabranit će mi da igram igrice. Neće mi dati da se šminkam. Meni će zabraniti rituale. Moramo da ih se rešimo. Zašto mislite da će biti tako, jeli? A ti si bila baš u mnogo kampova ranije, jel da? Pa ne. E pa ja sam bila u mnogo kampova. Dakle, slušajte, meni sve će biti u redu. Ta Nelen živi, ta Nelen zna. Okej, ako ste svi protiv ovoga i ja sam. A kako ćemo da im se suprotstavimo? Evo, razradit ćemo plan! Okej. Okay. Ovo ide tu. Neuredno, Geralde, to je dobro tamo. Da, tamo. Pa, zdravo, maleni. Dakle, mi ćemo vas izgleda vas pitati. Zapravo, već imamo tutora, našu nastavnicu Mary Johnson. Stvarno? Ozbiljni ste? Da, i samo da znate, njoj to odlično ide. Narode, sigurna sam da je Mary Johnson divna nastavnica. I mi ćemo biti srećni da pomognemo u obrazovanju divne dece kao što ste vi. Vidi, gotovo je za njih! Izvinite, ali moji drugari samo žele da kažu da vaše prisustvo ovde stvarno nije neophodno. To je sitnica, vi ne odlučujete. Poslati smo ovde da odradimo posao i verujte mi, odradit ćemo ga sigurno dobro. To ćemo još videti. Instrument! Kako znaš da savjetnik tamo sad spava? Tamna Ellen ga je posmatrala. Čula je kad je rekao da ide da otrema. Zašiću ga! To je to, srećno. I pažljivo da se ne probudi. Kad se probudi, bit će u šoku. A šta svi tako misteriozno šapućete? Mi smo prijateljska grupa i stvarno nema tajni među nama. Zapravo, vreme je za spavanje sada. Pogledaj kako ste pospani. Možete slobodno da odmarate. Šator je slobodan. A ko si ti onda? A, mama, šta nije u redu sa mnom? A! U pomoć! A, čudovište šator pokušava da me pojede! Joj! Idem da pomognem drugu. Zašto se uvijek ispostavi da je ona najpogrešnije mesto?
jeste primetili da nas savjetnici obilaze svake pola sata ovde? Pa da, tako treba da bude u kampu. Pa oni praktično gledaju svaki ćošak. Odgovorno. Čekaj, imaš li nešto na umu? Pa prosvjetli nas. Nađite mi kofu i kanap. Imamo ha, imamo hak, imamo hal, imamo han, imamo han, imamo halos, imamo hari, jelen, imamo helikopter, hemičar, Henry, hitro... Pa, izgleda da je vreme za obilazak. Ko ide? Znate, mislim da je vreme da damo deci više odgovornosti. Da im pokažemo da im verujemo u potpunosti. Neuredni Geralde! Šta? Šta? Hajde sa mnom u obilazak. Onda se vrati i kaži svima šta si video. Okej. Idemo. Obilazimo da budemo sigurni kako nema uljeza u području i da je sve u redu ovde. Najvažnije je da pogledaš pažljivo u svaki ugao. Znači, prisjeti se šta sam ti rekao za svaki ugao koji moraš da proveriš. Šta se dešava? Odakle ova voda? Ponovo ti! Šta ti radiš ovde? Naterali su me. To je to. Kažnjeni ste za ovo svi. 1, 2, 1, 2... Super ti je plan, sestro. Pouzdan kao punjač za iPhone. Izgubili smo bitku, ali ne rat! Da, zapravo, ovo je druga bitka za redom koju smo izgubili. Brzi sklek! 1, 2, 1, 2, 1, 2! Auć! Hej, konobar, gde je naš ručak? Zapravo, mi treba da ručamo. A mi ćemo prvi, za slučaj da je hrana otrovana. Si našla šta ti treba? Da, evo ga, Lucanus polifagos. I da znate, ovo nije baš česta buba. Da, izgleda jako neprijatno, ali je potpuno bezopasna za čoveka. Okej, to je to. Šta je to ovde? Fuj, to je odvratno! Kako je došlo uopšte tu? Ovo je smiješno! Šta se desilo? Je li čaj malo slan? Ajajaj, kakav je to problem? Trebalo bi da kažem u kuvaru da bude pažljiviji i da ne pušta bubašvabe u kuhinju nikako. Kakav je ovo užasan dan! A sada možete da ručete u potpunom miru bez bubašvaba i buba. Kamad mala! Treba nam hitna ambulanta.
iz tog, hajde brže, zovi! Slušajte, nova igra je izašla danas. Svi su je čekali čak 5 godina i zove se Zvezdana baza. Šta? O, a ja sam videla velike popuste na najpopularniju kozmetiku u radnji. O, gde? Gde? O, kakva radost. Pa mi smo živi. Niko vas ovde neće hraniti na kašiku, tako da idemo, jedite svi brže. To je sjajno, odlični ste, nećete biti gladni do sutra. Mary Johnson je rekla da je od vitalnog značaja da se nešto jede. Nešto sitno. Nema problema. Jedan, dva, jedan, dva, jedan... Nisu pojeli sve, ali su bar pojeli nešto. Ne možemo više ovako. Hajde da rešimo ovaj problem jednom za svagda. A kako to? Tuča peškirima! Alo bre, sa kim se vi deco borite? Šta radite to uopšte? Možda ste stariji, ali nas je više. Prebit ćemo vas. Ko vola u kupusu? Ne, to nije pedagoški. Potpuno je neprihvatljivo. Mi donosimo borbu vama. Zar nisi čuo šta sam ti rekla? Mi prihvatamo borbu. Ako mi pobedimo, vi samovoljno odlazite iz našeg kampa. A ako mi pobedimo, vi radite kako mi kažemo do kraja smene. Da li sam bio jasan? Tako je. Jedan sat, isto mesto. Okej, deco, zato spremite se sada da slušate. Nećeš zaista ubiti Boga u ovoj dečurli, zar ne? Naravno da ne. Sada kada ih uplašimo, prvi će se predomisliti. Veruj mi. Sjajno. Moramo samo da učinimo da izgleda opasno. Da budemo sigurni. Oma, hajde! Tako su slatki! Samo hoću da ih štipnem za te obraščiće. Dakle, neuredni Gerald i sjajni Ross, idite levo. Tamna Ellen lupi kraj njega magičnim peškirom. A ti, Zlatareva, skoči na najduži. Pametna Julija, ti pričaj o matematici. Da. A šta ćeš ti raditi? Ja ću da vas čuvam, za slučaj da neko dođe iza vas. Stanite odmah! Prestanite da se tučete! Jeste li poludili, na šta liči? Šta se pobogu dešava ovde? Oni su otišli na štrajk glađu. I hteli su da nas prebiju. Znači tako, dragi moji, plevljenje jagoda, počitav dan. Tako je, Mary Johnson, slažem se sa vama. Iako su fini, fali im edukacija. I discipline takođe. Pitam se, šta to hoćete da kažete? Pa trebalo bi da budete stroži. I ja mislim. Ne mislite stroži? Pomagat ćete im ceo dan. Na posao, svi vi! Brže! A ko je od vas zvao Mary Johnson? Zašto bismo to radili? I onako bismo pobedili. Bilo nas je mnogo više, očigledno ste loši u matematici. Dakle, mora da si to bila ti. Ti si jedina ovde protiv tuča. Nisam zvala, čak nemam ni telefon kod sebe. Možda je Mary Johnson veštica i može da oseti sve na daljinu. Julija! Julija, dođe ovamo! Hvala što si zvala. Postavljam te za tajnog savjetnika. O, hvala vam. Samo sekund. Neuredni. Šta to radiš? Uplašila sam se.
Doručak, hoću doručak! Doručak! Mama Rima, kako će mi se suprastaviti? Vodiči! Strašno. Da.